Ja ću 8. imati susreti sa Mateom Salvinijem, 9. ću imati važne susrete u Tirani, 10. imamo vojnu paradu u Nišu, posle toga ćemo razgovarati sa Srbima sa Kosova i Metohije i preneću im sve što je bilo u Berlinu. Ja sam razumeo, pošto vidim da se vodi kampanja žestoka protiv i vodila se žestoka kampanja protiv Srbije iz dela međunarodne javnosti, iz dela domaće javnosti. Iz dela domaće javnosti sam bio zabezeknut činjenicom da ljudi žele nezavisno Kosovo na celoj njegovoj teritoriji. Zato što svi oni koji su se pravili i koji su svojevremeno, dok je ta mogućnost postojala, dok se govorilo o razgraničenju, dakle, da su se svi pravili nevešti i nisu hteli narodu da kažu da su oni u stvari za celokupno Kosovo potpuno nezavisno od Srbije. Samo je to trebalo da kažu istog trenutka. Za to se zalažu i Rada Trajković i Angela Merkel i svi ostali. Za nezavisno Kosovo u njegovoj teritoriji, dakle u njihovim granicama. Ja se ne zalažem za nezavisno Kosovo u njihovim granicama, ali su moje ideje propale. Propale zato što naš narod je mislio drugačije i najveći deo sveta mislio je drugačije. I ja sam to razumeo. To će skupo koštati naš narod, našu zemlju u budućnosti, uveren sam, ne sada, već za 20, 30, 50 godina, kada se o tome bude razmišljalo. Od toga što ću da imam ličnu utehu da će neko da kaže kako je Vučić bio dalekovid i dobro video, neću imati ništa, ali ono o čemu mi moramo da razmišljamo i što je glavna tema, dakle, ja nisam bio dovoljno ubedljiv, nisam uspeo da objasnim ljudima kakvo je realno stanje i nisam uspeo da objasnim ljudima da je od emocija važnija budućnost i nisam uspeo da objasnim kakvu su prevaru svi oni odigrali.